Ćao ljudi i dobrodošli u moj novi video i za danas sam odlučio da vam pripremim jedan novi recept. U principu danas želim da vam pokažem kako možete da pravite jednu voćnu salatu, da napravite nešto što će da bude ukusno, što možete jako brzo da uradite i naravno što će da vam podigne šećer i da u stvari napravite jednu užinu koja će biti jako ukusna, zdrava i to je to. Tako da nadam se da ćete se svidjeti ovaj video. Inače, ova kombinacija nije bi ispala toliko zdrava kao što ste malo prečuli, zato što smo koristili i čokoladu i neki tamo keks, ali vi naravno možete izbaciti i čokoladu i keks, jer sve ostalo su, dakle, banane, pomoranđe, orasi i tako dalje. Tako da nadam se da će vam se dopasti ovaj video i da ne dužim, hajde da počnemo. Biće vam potrebno 3 banane, 3 jabuke, 3 pomoranđe, keks i čokolada. Mi smo koristili 3 jabuke, 3 pomoranđe i 3 banane, zato što sam ja to pravio za 3 porcije, odnosno za 3 činije. Ako vi pravite samo za sebe, bit će vam potrebno samo jedna jabuka, jedna banana i jedna pomoranđa. A što se tiče čokolade i keksa, keksa možete staviti recimo 2-3, mislim, vidjet ćete to već u nastavku, a što se tiče čokolade, mogli biste recimo staviti negde polovinu, a vidjet ćete, to ćemo kasnije da topimo, tako da to ću vam reći kasnije kada dođem do tog dijela. Sada, prvo što treba da uzmete jeste da uljušite 3 banane, ili u vašem slučaju ako pravite samo za sebe, onda jednu bananu, i da je isečete na sitnije deliće, i naravno kada isečete stavljate u vašu činiju. Zatim uzimate jabuke i ne morate da skidate koru, već ih samo isečete na ovako delove. Ja vam nisam to snimao zato što je to mama ljuštila, ja nisam baš najbolje znao da ljuštim jabuku, ali kada ljuštite ovako na otprilike 4 dele, kada izvučete koštice, naravno opet isečete na neke sitnije deliće, naravno ne previše sitno, a nemojte da ostavljate tako veliko, mislim sve da vidite kako volite, ali ja sam ovde seko recimo ako od 1/4 recimo na još pola ili na 3 dela. Kada ste završili sa jabukama i oljuštili pomoranđe, vreme je i da ih da pomoranđe isto ovako na više delova, kako da kažem, da stavite. Zato što se ono ne seču, nego ovako možete već rukama da ih stavite. I naravno to opet stavite u vašu činiju. Treći korak jeste keks. Dakle, uzet ćete i otvoriti pakovanje keksa ili nije ni bitno, možete čak da uzete i samleveni keks. Ja sam ovde navodno želela da uzem ovaj keks koji je ovako u obliku, znači nije samleven, zato što neko tako bilo lepše da, kao što vidite, da ih sečem na različite oblike i da stavljam tu sa strane ili jednostavno da ih sečem na što sitnije delove, da bude kao samleveno, ali ipak da ima neke komadiće, da to pospem kao počini. Inače, možete sem keksa uzeti i neko i piškotu, to je već stvar vašeg ukusa. Zatim, meni najomljeniji deo jeste, dakle, čokolada. Uzet ćete čokoladu i stopiti, mi smo ovde topili na mikrotalosnoj, i da ovde vidite niđu kako se malo šalio sa mojim kamerom, ako tako mogu da kažem, ali nije to sada bitno, već da vam kažem da, dakle, samo trebate da uzmete i da stopite čokoladu, ili možete da uzmete ono čokoladu za kuvanje pa da je na šporetu stopite, mislim, to već nije bitno. Ja sam je topila u mikrotalosnoj zato što je lakše, i kada je stopite, naravno, uzet ćete i staviti je preko, odnosno to će biti kao neki topping i stavit ćete, dakle, preko svega što se nalazi u vašoj činiji, a možete recimo da uzmete ono, one toppinge recimo za sladoled i tako recimo da stavite preko pomoranđi sve to sem ove čokolade. To je, opet kažem, već stvar vašeg ukusa. I na kraju će ovako da izgleda i bit će fenomenalno i volio bi da probate. I da, kad sam toga videli sam stavio i orehe, čisto onako da bi dodao još tu lepotu, da bi bilo malo zdravije. I to je to. To je to, ljudi, što se tiče
zaključio ovog videa. Ja se nadam da vam se dopao i ako jeste, subscribe se na moj kanal i lajkujte ovaj video. A mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. To je to. Ćao!